Radi se o projektu mogućnosti zelene energije na staroj i oko stare planine. Vodeći partner je Institut za evropske vrednosti Sofije. Partneri smo, znači, naša škola, tehnička škola, nevladina organizacija za zelenu energiju iz Knjaževca i opština Čiprovci. Ukupna vrednost projekta je nešto preko 90.000 evra, a onaj deo koji se odnosi na našu školu je 24.000 evra. Investicija nije velika, ali je za nas veoma značajna, jer se radi o tome da ćemo na kraju projekta kao rezultat imati u školi sunčevu elektranu. Znači, radi se o fotovoltažnom sistemu sa nekih 5 kW. Kažem, značajno za školu jer je to dodatno opremanje škole za mnoge naše obrazovne profile. Znači, na licu mesta imate elektranu sa obnovljivim izvorima energije, što nam je dalo i podsticaj da radimo na novim obrazovnim profilima za sledeće godine. Rezultat tog demonstracionog modela, da kažemo, sunčeve energije, biće jako važan i za građane iz Pirota i okoline i institucije koje žele da ulože sredstva kasnije u velike takve elektrane, jer će imati posle godinu dana sprovođenja aktivnosti ovoga projekta gotove procedure, znaće s kojima probleme će se sresti i sve što bude vezano, znači, moći će da nam se obrati da im pomognemo u tom smislu.